Rekla sam u samoj najavi, dakle, imamo mnogobrojne konflikte globalne prirode, imamo ovaj rusko-ukrajinski sukob koji evo već godinu dana nas na različite načine opterećuje, zemljotrese i sada kada sve to negde stavimo na sto, sigurno sam da imamo i mnogobrojna pitanja i brige koje nas takođe opterećuju i nije retka situacija da onda astrologa pitamo za neki vid saveta. Da se mi vratimo na ova politička dešavanja, ali vi možete da predvidite kakva nas to politička dešavanja očekuju globalno? Naravno, imate tu, kao što sam već pričala, mundanu astrologiju, to je određena grana astrologije, pa da podsjetimo gledaoce koje se bavi upravo dešavanjima u jednom regionu u zemlji i naravno što ono može da se očekuje ne samo na političkom nivou, nego recimo kad su u pitanju zemljotresi, razna neka druga dešavanja. I imamo natalnu astrologiju koja mora da se preklopi sa mundanom, tu su u pitanju lideri. Znači, i sad, ajde da se vratim na neke školske lekcije, da kažem tako. Nije slučajno kada se napravi horoskop za jednu državu, za jednu zemlju, kao recimo što je kod nas bio 5. juni 2006. godine, kada je konstituisana ova poslednja Republika Srbija, jako je bitno voditi računa onda gde vladar, predsednik, lider, gde pada njegovo sunce. Zatim, kroz njegov horoskop je jako važno videti, posebno je bitan mesec. Mesec simbolizuje uvek narod, ali sada ne opterećujem narod nekim stručnim astrološkim terminima. Ako pre svega bitne su i druge planete, ta svetla nisu dobro postavljena, onda dolazi do raznih, rekla bih, poremećaja, do raznih pritisaka. Ja sam prošli put podvukla, pa ću i ovom prilikom, predsjedniku je rođendan 5. marta, on je u znaku riba, u podznaku rak, mesec mu se nalazi u Vodoliji i on u ovom narednom periodu jeste planetarno zaštićen. Gledano opet s aspekta mundane astrologije, bitni datumi su 7. marta Saturn ulazi u sazvežđe riba. E sad, meni je žao što se ovde u narodu prime tako neke informacije i tumače na neke zabrinjavajuće ili, kažem, pogrešne načine. Sećamo se da su se ljudi brinuli oko retrogradnog Merkura, pa i danas se brinu, naravno, a pri tome ne uzimaju obzir, vi ne možete da generalizujete određeni aspekt ili određeno kretanje planete, da ne dovedete u vezu sa svojim ličnim horoskopom. Nekom to odgovara, nekom to ne odgovara. Upravo, evo sad, ulaskom 7. marta Saturna u ribe, neki ljudi će rešiti jako važna životna pitanja. Znači, imam klijenticu u Švajcarskoj koja dobija švajcarsko državljanstvo, dobija papire, planira brak, a nekih 10 godina je, da kažem, ono, priželjkivala, trudila se, a to se nije desilo. Znači, nemojmo tako da budemo isključivi. E sad, Olja, meni je posebno zadovoljstvo, i izvinjam se što ovako pričam, svi mi hoćemo da pošaljemo neku poruku, svesno i podsvesno. Dobro. Opet ono, po psihološkom modelu. Vi imate sad, poklanjam vam ekskluzivnost i da vas iznenadim u pozitivnom smislu šok. Imam knjigu o pokojnoj Baba Vangi. Dobro. Pošto smo svedoci da u poslednje vreme ili uvek postoji interesovanje za proroke, šta je Nostradamu, šta su Tarabići, šta je Baba Vanga predvidela. Baba Vanga nije predvidela ratove, katastrofe, užase. Ona je dala predviđenja, neka njena poslednja su 3300 i neka godina. Nema katastrofa, zaista. Zašto to tvrdim argumentovano? Ovu knjigu niko u Srbiji nema. Ovu knjigu smo mi dobili na poklon od Dimitrija Gajgurova, on je njen sestrić. Dobro. Znači, živi rođak. Postoje tri psihološki jako bitna aspekta. Kada govorimo o njemu, Dimitrij Gajgurov, prvo tu je genetika. Pokojna Baba Vanga je poznata kao proročica, ali ona je ostala fenomen. Psihološki još uvek nije rastumačen njene mogućnosti, njeni potencijali, te neke moći koje ona imala. Ali ona je žena radila kao isceliteljka. Nažalost, javnost o tome ne zna dovoljno. Dimitrij ili Mitke ima, govorim sa psihološkog aspekta, ima fleševe, on ima vizije kao ona, onda on je odrastao uz nju, pošto pokojna Baba Vanga nije imala decu, gledao je, učio od nje i ona je njemu ostavila sve spise. U ovoj knjizi je dat sažet, knjiga je na bugarskom, inače, na sreću moj muž zna bugarski, pa mi je, a mi sa Mitkitom jesmo prijatelji, čujemo se svaki dan. Znači, ono što bih volila da poručim,
Mislim, nema ratova, nema užasa. Naravno da je užas je bio i zemljotres koji se desio. Mnogo ljudi je stradalo. To je život. Svaki dan se nešto dešava. Neko strada u saobraćaju, neko strada na neki drugi način. Ali negde ne bih volala da se narod, sad ja pokušavam naravno argumentovano da podvučem, opterećuje i plaši od nekih užasnih katastrofa. Dobro, ali to je ako gledamo nekako dugoročnije, ali mi svi imamo neki određeni vremenski period koliko smo prisutni na ovoj zemlji, pa nas te svakodnevne brige i tekako muče i tekako osjećamo i posljedice, evo sad ovog rusko-ukrajinskog sukoba, gotovo svakodnevno na naš život, od cena koje su otišle do neba, do nekih drugih stvari i veliki broj, na kraju da uozbiljimo priču, veliki broj ljudi je izgubio život zbog svega toga. Ali može da se prognozira uopšte, evo sad ako pričamo o ratu u Ukrajini, kakav će biti ishod tog rata i koliko uopšte još može da traje? Evo, iz domena opet astrologije, naravno da se trudim da budem objektivna i nisam pristrasna, nema tu simpatija. Gospodin Putin ima jako dobar horoskop i on jeste negde planetarno zaštićen i on jeste, kada vidi se kroz njegov horoskop, opet negde, da kažem tako, zaštićen i tim nekim... Šta je Putin u horoskopu? Vaga, poznak Škorpija. Ima izuzetno jako 12. polje i ima mesec u blizancima. Tačno dobija prave i dobre informacije, ima dobre savjetnike. I pažljivo ih sluša. Tako da... on prosto... Ali ima istine u onome da posle 30. godine nam preovladava podznak? Pošto evo, ako to tako sada pričamo, onda bi kod Putina trebalo da bude zastupljena mnogo više ta Škorpija ili eto sve što se dešava sa mesecom u blizancima, koji to ima neke logike. Sve ima veze. Prava istina je... postoji više teorija. To je jedna od teorije i ta teorija u nekim slučajima jeste tačna. A znači, znamo, kao u svakom znanju ili u nauci, postoje oni koji tvrde drugačije ili suprotno ili različito. U nekim slučajima je tačno da podznak prevlada negde od 30. otprilike godine ili u drugoj polovini, a negde je upravo suprotno. Kod nekog je dominantniji i u prvoj fazi života podznak, a kasnije je važniji znak. Znači, uvek treba posmatrati kompletnu sliku natalnog ili ličnog horoskopa i to je ono što ja stalno podlačim, lična karta, jer dva blizanca nemaju identične horoskope. To je jedno saznanje koje sam nedavno stekla i to mi je bilo jako zanimljivo. Možda ćemo imati vremena da i to objasnimo, ali bih se vratila još na ovaj odnos u rusko-ukrajinskom sukobu, pošto ste spomenuli Putina. Hajde da onda vidimo kakva je situacija i sa drugom stranom. Šta kaže horoskop Volodimiru Zelenskom? On ima horoskop koji je onako dosta interesantan, ali ne da se bavi politikom. Mislim, žao mi je, znači opet ne govorim sa stanovišta nekih simpatija ili ne. Dobro, jasno. Vrlo objektivna. Njegov horoskop ukazuje, mislim, imate neke izazovne aspekte bez obzira da li se bavio politikom, a u ovom slučaju znamo da da, i znamo da se bavi nekim vrlo... akcijama, ajde nazovem, da biram taj termin, koji je potpuno pogrešan izbor za njega. Njegov horoskop ukazuje da priča ne ide u dobrom pravcu, ne ide po njega. Nije u pitanju samo narod, znači i to je jako važno što sam rekla na početku kada govorimo o mundanoj astrologiji, uvijek je važno da je položen mesec, jer to simbolizuje kakva će situacija biti za narod, kakva je perspektiva, kakva je budućnost. Nažalost, loše je položen taj mesec i nažalost zato se i dešava da dosta naroda u svakom ratu stradaju ljudi, ali ovdje je stvarno previše žrtava nepotrebno. A opet moram da se vratim, zato što je to toliko bitno da razmišlja svako od nas na pokojnu Baba Vangu. Da li znate koje su njene posljednje reči kojima se ona oprostila sa nama? Ne. Posljednje reči su bile, ljudi, volite se više, nema dovoljno ljubavi. Mislim, ja se ježim svaki put kada to kažem. Ako je ona to poručila nama kao ljudima, ajde neka se svako zapita, ne mora nikom da odgovori, da li volim bližnjeg svog kao samog sebe? Pa dobro, i to bi rešilo dosta sporova i evo svega ovoga čemu danas svedočimo. Spomenuli ste, ajde, kada pričamo o Baba Vangi i još neke proroke, Tarabići su nešto što onako u našoj javnosti uvek izaziva polemike. Šta o tome možemo da kažemo? Šta o njima? Koliko su ta njihova proročanstva tačna i nešto na što bismo mogli mi kao društvo ovdje da se oslonimo? Pa psihološki je poznato, naravno postoje
određeni potencijali, znači svi bi mi potencijalno mogli da budemo vidovnjaci, ali ne umemo da, kao kad imamo računar, ne umemo da uključimo to dugme. Znači, kod nekih ljudi, kao kod Tarabića, tačno, oni su ljudi imali vizije i te njihove vizije su obično potkrepljene kao tačne. E sad, postavlja se pitanje opet kako se interpretiraju sve te njihove izjave i da li je sve ono što se interpretira zaista ono što su oni predvideli. Ja ponavljam, jesam optimista, ne samo kad su Tarabići u pitanju Nostradamusa i pokojna Baba Vanga, jer opet na osnovu moje vizure, a to je astrološka vizura, koliko mogu da budem objektivna, a čini mi se da u ovoj situaciji zaista kao posledica 30 godina aktivnog bavljenja astropsihologijom mogu, neće biti nekih posebnih kataklizmi, stradanja. Mislim, ljudi su opterećeni toliko kao da li će biti nuklearni rat. Neće biti nuklearni rat. Jeste, nije u redu, da se vratim i na, naravno, vladiku Velimirovića, što se više priča o miru, što je isto istorija pokazala, više se dešavaju neki ratni sukobi. Postoji dosta manipulacije, postoji dosta, naravno, pogrešnih izjava, pogrešnih informacija, ali mi ćemo osetiti promene, kad kažem mi, mislim na Srbiju, zaista jeste bitan ne samo taj 7. ponavljam, mart, nego 25. mart, i gledano opet iz astrološke vizure. Zašto? Zato što se Pluton pomera, izlazi iz sazvežđa Jarca, ulazi u sazvežđe Riba. Osetit ćemo opet olakšanje kad Mars bude iz blizanaca, jer Srbija je u blizancima poslednji datum konstituisana. Osetit ćemo krajem marta napokon da se smanjio pritisak na nas. A objektivno taj pritisak postoji i taj pritisak je veći iz polja nego iznutra. Dobro, to se negde poklapa i sa svim mojim predstojećim sastancima koji će biti u vezi sa Kosovom i Metohijom, pa eto, možemo gledati i kroz tu prizmu. Ali ste najavili da od marta meseca svet ulazi u fazu rešavanja problema. Na osnovu čega to možemo da zaključimo? Kako će se to odraziti zapravo na sve te probleme? Na osnovu toga da sve ovo vodi, opet gledano, znači kroz različite faze, naravno, vodi ka jako bitnom periodu, a taj bitni period je april 2024. Šta se tada dešava? Dešava se neka vrsta ekonomske revolucije, da kažem tako. Dešava se neka vrsta, pod navodnicima, novog svetskog poretka kada je reč o ekonomiji, o finansijama. Bitni pokazatelji, ništa nije dovoljno i sve višeznačno, su naravno prisustvo planeta Stelijuma u sazvežđu Bika i Jupiter i Uran i spore planete. Prosto dolazi polako do faze kuvanja i tada se rešavaju, pre svega, sve ovo vodi ka novom ekonomskom poretku. Dobro, koliko se uopšte političari oslanjaju na procene astrologa? Oslanjuju se, samo što ne vole o tome da govore javno. Aha, dobro, dakle, kriju to ipak. Pa misle da je tako mudrije, što neki put jeste opravdano, naravno. Imate među političarima klijente? Da. Dobro, to dosta govori o tome. Hvala vam mnogo na izvornom vremenu.